Što? Da. Kako kaži? Prvo reći čudno, druga neće čudno. Au. Bojim se da pričam. Reći slovo. Par dana da se nagripeš. Znači kad jedeš, znači skidaš ravnomerno, opet ti skidaš, jednu po drugu stranu, hlat, skidaš. Kad stavljaš mora da cakaš, kao što sam ti pokazao, kao što sam da nisi čuo. Ok? Tako stigaš gore, po tekoću vodom opereš, odložiš u kućicu, u kućicu. Kućica za zbiće, da. To su ti attachment. To je, vidiš, tako to izgleda na zubima. Znači to tako izgleda na zubima. Šta si ti misliš? Kako mi je čudno, ne mogu da pričam lepo. Možeš. To je to. Operacija završena, pacijent mutav.